Grand Slam u Parizu, drugi dan natjecanja na strunjaču, izašao Zlatko Kumrić. Zlatko, mali osvrt na današnji dan. Prva borba, šta nam bio neki Armenac, on nespreman totalno, dobija ga na 4 šida, iza toga Rus Bilalov, on je nešto krenili smo, dobije 2 šida, onda je ušao je neku košiku rumu i doli sam uspija uvati zahvat, odmah nakon možda minut i vamo zadnju s Korelom je bacija me šta na kontru, na vazar i na ovih kućima kome na vazar. A ništa, idemo dalje. Prve dvije borbe su zaista izgledalo lagano, kako si i rekao, da li je to stvarno tako bilo ili? Bolje je išlo nego što sam mislio sam se s Bilalovom biti puno teži meč, ali dobro je tu, otvorila se prilika, iskoristio sam. Dobro je prošlo za mene. Sa Korelom čak je borba jako dobro izgledala do te kontre, bio si puno aktivniji, ali eto, možda nekako dodatno iskustvo je on. Pa, šta je, ko zna šta je dobijam, šta je, kako je, nije ni bitno. Pariz, Bercy ispunjen do zadnjeg mjesta. Je, show program, ovaj način turnira se. Užitak je nastupat ovako pred ljudima koji razumeju judo i još je toliko posebno iskustvo. Jel to jedan ti vjetar u leđa kad vidiš užarenu dvoranu ili možda pressing malo? Vjetar u leđa svakako. Hvala Zlatko.